Halo, dobar dan ljudi, ovde Nemet i Luka, mi smo još samo 5 minuta, a ovo je prvi put da mi znamo naše ime. Nemete, reci im, šta smo odlučili? Zovemo se CheckSec, ali vi to već znate. Zašto? Zato što smo već imenovali naše prve 3 klipa, tako. Sad smo i mi u budućnosti. Ali da, sada bukvalno, sada se kotapujemo sa timelineom svega živog i mrtvog i sada možemo zapravo da nastavimo. Već imamo Cinematic Universe, tek smo krenuli, čoveče. Pa ti si rekao da sve moramo da monetizujemo, tako da evo, to je početak. Mora da se monetizuje. Mislim, ne volimo kapitalizam, ali realnost je... Ali je prosto deo ovog sveta koji ne može da se zaobiđe. Da li je bio ljubazan da napraviš sesiju jednu prijateljsku? Ja sam već krenuo, tako da samo uskočim u moju sesiju. Dobro, sad ću ja da nađem tebe. To jest, klikni ajde friend session i onda će ti reći 0 friends. Sranje naši. Ne, ipak imam jedan. Nisam toliko jadan. Ali nemaš ovde jednog prijatelja, imamo i Nemketa koji je dodatan hunter. Ej, Nemke tu. Tako je, Nemke tu, on je tu duševno. Tako je. Jebi, postali smo baš opasni hunteri, šta da ti kažem. Cheerleader. Pa, neko bi rekao master. Nego... Nije on još ušao u master hunter. Nije, nisam ni ja. A to pričaš za mene? Baš to pričam za tebe. V-Sync off. A ja nemam ni puno ovde settingsa, kako tužna igrica. Šalnica odlična igrica, ljudi kupite. Možda nam sponzoriše Capcom, halo? Capcom, svih $540 DLC-eva, hvala Moliću. Znači... Pa baš o tome i pričamo danas. Mislim, ne baš o DLC-evima, ali između ostalog možemo i o DLC-evima, ali o preorderovanju igrice, a? Tako je. I early accessu. Bukvalno, i o tome koliko su te igrice opale u kvalitetu kroz godine i godine preorderovanja. To jest, da li ima, šta ti misliš, da li ima veze to što su kao, toliko se pušovala agenda preorderovanja igrica u posljednjih ne znam nije koliko, da su developeri su bukvalno izgubili osjećaj o tome kako, mislim ja sam izgubio osjećaj o tome kao kupac, kako izgleda igrica koja je završena. Kako izgleda igrica koja je završena? Da, realno sad dosta igrica je ono kao uzmi da vidiš kako se zove početak, pa ćeš usput da dobiješ full game dok igraš kroz update, da. Da, znači... Tu su pravo. Znači, kada izlazi igrica više ono kao ne isplati ti se da je uzmeš odmah, zato što M ćeš platiti full cenu, M ćeš pored toga što plaćaš full cenu, ušao nam je neki lik, uđi i ti u quest. M pored toga što ćeš platiti full cenu, ti ćeš na to dobiti inferioran produkt, a kao ako sačekaš mjesec, 2, 3, ispašće vrata neki sale, dobit ćeš M samu igricu, M jeftinije, M će biti vrate nekih pečeva usput, koji su zapravo rešili sve što si ti imao kao problem kada je igrica sama izašla i kao baš superiornije igrati igricu za par mjeseci. Ali kao, koliko je teško da se suzdržiš realno, brate, da li ima neka igrica za koju baš ne bi mogu da se suzdržiš da igraš tako na početku? Kao, pa ne znam, bilo je, na primjer, ja sam kupio sam early access za Risk of Rain, na primjer, samo što problem kod toga nije uopšte što je igrica loša. Ready to go. Jednostavno, prešao sam sav content koji je izašao i još jednu igricu sam kupio. Neka igrica gde si ti u suštini kao malo dete u šumi, ne znam kako se zove, Regrowth ili tako nešto. Ne mogu se setim tačno imena. Don't Starve? Ali igrica je kao survival. Don't Starve? Ne, nije Don't Starve. Don't Starve isto imam, ali to nisam mislim to nisam kupio, to nisam preorderovao. To je early access kupio. To sam kupio, videli smo Nemanja i ja, Charms, Nemanja i ja smo videli igricu i kao ajde igramo, co-op, imaš survival game, mi volimo Minecraft i tako dalje i kao ajde probamo. I super igrica, samo što baš malo kontenta je bilo, early access, tako da sad čekamo da prođe neko vreme, prošlo je već jedno 6-7 meseci, pa ćemo uskoro da opalimo kad izađe verzija 1.0, ako već nije izašla, pa da vidimo šta ima novo. Jel si igrao na kako se zove igrica? Čekaj, moram malo da smanjim samo igricu. Nije Valorant jebim sve, nego kako se zove ova igrica koja je isto survival, open world, bukvalno moram da bacim pogled kako se zove.
Ajde, ja ću da te čuvam od Tobija. Tobija naš Valheim, brate, Valheim. Valheim igram. Jel si igrao? Koliko si igrao igricu? Nisam prešao celu. A to je, na primjer, ista stvar, sam čuo da se dešava sa tom igricom, kao lupam Asmongold je igrao tu igricu, ja iskreno nisam toliko igrao, ali imao sam plan da igram sa Tomom. I odigrao je toliko igricu da je faktički prešao sve i kao, pošto je u early accessu, nemaš nikakav dodatan content, ko zna koliko dugo posle toga. I sada kao mora da se čeka, mora sve da se čeka. Ali dobro pa to. Ali pazi, to mi je na primjer okej ako ti markiraš igricu da je early access, jer ono, lupam, ti ili nemaš dovoljno para da je napraviš odmah, pa onda pokušavaš da sakupiš novac kroz to pre-orderovanje na taj način. Naravno, ali sada, brate, neko uzme, a zato što je ovo low rank quest. A nisam znao da je low rank. Kažem ti, sve ove, sad samo idemo kroz listu svih questova. Dobro. I u suštini, ako imaš bilo kakvu igricu koja nije marketovana na taj način, ili preko Kickstartera, ili preko Early Accessa ili slično, kao baš... Da li sad ništa radi preko Kickstartera, čoveč? Znaš, kad sam čuo posljednji put Kickstarter, za onaj neki Star Citizen ili tako nešto? Da, ja mislim da ta igrica još uvijek nije izašla. Eto vidiš, ono tad... ali pazi, za nju još imaju nade što se toga tiče, kao oni da rade neke update-ove, ali da, koliko puta sam čuo da se dešava nešto na Kickstarteru i kao, zavrnuli su ljude za pare, lol, uzeli pare i pobegli, lol. I kao, pola tih Kickstarter projekata je ono... Jeste, još oni ni nemaju oni kao no refund policy, nego ti ni nekažu. Zavisi koji, znači mi smo isto radili za neki festival, smo trebali da radimo Kickstarter projekat i onda smo gledali od svih tih GoFundMe, Kickstarter i ne znam, ne sjećam se koji je treći bio sajt. Zavisnosti od sajta piše kakav je njihov refund policy. Naprimjer, za neke od tih sajtova moraš da dođeš, naprimjer, do 30% svog goala i onda možeš da zadržiš novac nezavisno od toga. To jest, ljudi koji su uplatili novac mogu da biraju da li hoće da ostave svoj novac u projektu ili mogu da povuku da dobiju refund u odnosu na to. Neki imaju full refund policy, neki imaju nešto treće i tako dalje. Neko miksovano itd. Ne, mora u takvim stvarima, mislim, ako nemaš refund, razumeš, bez veze, samo puštaš da ljudi budu skemovani, mislim, to... Da, baš nije okej. Kaže Veljko, ili 7 godina beta igrica kao DayZ. Večna beta. A mislim, jebi ga, brate, kada bi pogledao tako, ja bih rekao da je WoW u večnoj beti. Znači sada, WoW do svog posljednjeg patcha, i pogotovo se sada vidi baš u Shadowlandsu i u BFA-u, kada je sve izašlo, jebote, znači igrica je u večnoj beti, ti prva 3 patcha, testiraš igricu za developere. Voda ili Lightning protiv njega? Pa nebitno, high rank. Si lud. U suštini, WoW je u večnoj beti, sada u Shadowlandsu. Znači, potpuni shit show. Gledao sam juče neki klip gde je rečeno da je WoW izgubio 57% svojih playera. U poslednjih... Koliko mu je ostalo? Ima verovatno ispod 1 milion igrača. Oko 1 milion igrača ili ispod 1 milion igrača. O ne, jebote, zamisli 1 milion igrača svako da. Koliko je subscription? 10 evra? 12 evra ili $15. O ne, brate. Znam, ali Tebra, oni su u odnosu na to izgubili su 1 milion i nešto ljudi, sigurno. Ma da, izgubili su oni brda para, ali kao opet naš. Ja ne znam zašto ne investiraju polako, a ja nemam screamer podove. Ma ko, jebi. Opet ove low high rank, šta već. I imamo ovog lika Zija. Mogli bismo da izađemo iz sessiona zato što ovaj Zija je prilično OP. Čisto da bismo igrali ti i ja, ne i on. Sad, da li imaš ti neku igricu? Ali pazi, šta? Ne, reci prvo. Neku igricu? Pa htio sam da spomenem da prva igrica koju sam kupio, Early Access, i da se uopšte ne kajem, niti ću se ikad kajati, je Minecraft. Ja sam kupio Minecraft kad je bio tipa $5 ili tako nešto, tipa alfu sam kupio. Koliko je sada? Mislim, koliko je... 25. $25 Minecraft? Wow, to nisam. Ja mislim da je Minecraft jedna od najboljih igrica svih vremena. Mislim, ne znam da li ti voliš Minecraft. Pa, razumem zašto ljudi vole. Ali količina stvari koje ti možeš da radiš i modding community, bukvalno ja ne znam da li će ta igrica ikada umre, razumeš? Da, to kapiram skroz. Ali... Bukvalno
nenormalan je range stvari koje možeš da radiš u njoj. I Jeste, kao možda jeste, budeš stvarno. casual, a možda budeš iz full Pa Sigma. možeš da budeš lik koji jebeno radi 700.000 različitih stvari. U njemu i pravi rekreacije, ne znam, nije Sikstinske kapele. Da, ja mislim da može da uzme kad bi se potrudili da bi mogli da drže predavanja na nekom faksu za Redstone, brate, kako se koristi. Pa to. Ono nije normalno šta možeš da radiš. Da, vidio sam neke projekte koji su ultra ludi. S vremena na vreme koji god subreddit da posjetiš, desi se kao za community za igricu ili tako nešto, desi se uvek da je neko rekreirao neku ogromnu stvar u Minecraftu iz te igrice. Da, i to isto, ljudi kao bukvalno koriste kao art, kao bukvalno prave art u igrici, pixel art pravi. Ludilo. Jedna od baš imaš slobodu, sandbox pravi, možeš da radiš šta hoćeš. Da, ali na primjer i Terraria je isto što se toga tiče jako dobra. Samo što je 2D, odnosno na 3D, što je Minecraft. Terraria je malo ozbiljnija, ima neku kao, u smislu ozbiljnija kao, imaš neki cilj u toj igrici, nemaš, nije ti toliko kao, mislim možeš ti da uzmeš i da praviš stvari, naravno, apsolutno nije to problem, ali imaš bossove, imaš neku poentu, da kažemo, razumiješ, imaš kao i u Minecraftu sad, ajde da kažemo, End Dragona i te neke stvari, kao možeš ti da pređeš igricu, ali mislim, nije to duh, znaš, kao nije to u cilju te igrice. Ti kad uđeš u Minecraft nikad nisi u fazonu kao ja sam došao da pređem Minecraft. A Terrariju si u fazonu ubit ću Moon Lorda, jebote ludilo, znaš. Da, kapiram. Imaš taj finalni cilj kako me konstantno ideš. I opet mi rage'ao lik, brate. Pa šta radi ovaj lik? Ili njemu toliko dosadno u životu da je došao ovdje s nama da igra, brate, nešto, lik. Mislim da je to više do samog dijela. Vidi, lik je pokušao da ga nokuju zida, on je rage'ao. Tako da, menjamo sesiju. Ja sam skočio na njega kad nije bio enrageovan i ovaj lik ga udario jednom i odmah enrageovao, brate. Pa, dobro, opet. High, low rank, sve je to okej. Mada lik je endgame, 100% i naš drugar Hunter. Posle ovoga menjamo sesiju. Da li imaš... šta misliš o tome, mislim, vezano za sve te igrice, šta misliš onda što se tiče piraterije na taj način? Koliko je validno piratovati igrice, s obzirom da sada je, na primjer, meni u glavi bi bilo okej piratovati igricu, pogotovo day one, da vidiš ti da li ti se to pod jedan dopada, pošto većina igrica današnjici nema demo. Nema nikakvu vrstu demo. Znači tu si skroz u pravu. I baš, na primjer, New World, htio sam da probam da igram, jer ti si mi rekao kao New World uopšte nije toliko loša igrica, kao možda ima neke stvari koje su loše, ali kao igričica, znaš. Da. Ja kao možda mi se igra neki MMO, ovi ratovi, ako stigramo nekad do njih izgledaju interesantno, ali sam u fazonu, neću dam 40 evra, hoću da mi daš 7 dana free trial ili nešto tako, razumeš, da ja probam, da vidim. Ja sam, na primjer, tako kupio... Mislim, igrao WoW, otprilike 2-3 mjeseca sam plaćao subscription, jer sam probao i bio sam u fazonu, wow, ovo mi se zapravo igra, ajde da grindujem malo. Da. A probao sam njihov, ti možeš tamo da igraš do nekog levela. Možeš do 20. levela da igraš free. Tako da, kapiram. Bio sam u fazonu, ajde. I to kad bi te pustili, to treba češće da rade, stvarno. I demoji treba da budu nešto što postoji. Siguran sam da bi piraterija opala, u smislu, to što ti kažeš, dosta ljudi radi ono što ti radiš. Mislim, dosta ljudi kod nas ne radi to tako. Više to rade kao, igraću igricu besplatno, koju je neko uloži sate i sate, ali takav sam bio i ja. Ali čim sam došao u neku konkretnu situaciju financijsku, bio sam u fazonu, hajde da kupujem igrice, jer što da ne, nisu ni skupe. A kad ga uporediš, kad ga staviš u perspektivu kao brate, ti da kupiš jednu picu da naručiš kao da se najede 2-3 osobe, to je 1000 dinara, mislim, šta teško ti je da daš 1000 dinara, 2000 za neku igricu. Isto tako, uđi u moju sesiju. Isto tako, kao, izađeš negde, odeš, brate, do... Ne znam, izađeš u klub ili šta već, kupiš 2 piva, platiš ulaz, platiš jaknu ako je zima. Ma tu si već 1000 plus bez ičega. 1000 plus, kao u startu, lupam ako se vraćaš noćnim ili tako nešto, dodaš 200 kinti na to. I kao, eto, to ti je jedna igrica versus jedan izlazak, a igrica ti koliko 100 sati eventualno može da pruža. Naravno,
naravno nekim ljudima nije to kao, znaš, nije im gas, ne sviđa im se da igraju igricu i to je okej, naravno, ali mislim, ne treba ti, znaš, niko tebe ne, to meni i smeta što je to kao tabu u neku ruku, jer kao, ne, ti si sedeo u kući, igrao igrice, pričao online sa 5 drugara i raidovo i tebi je bilo to zabavno, versus otišao si napolje, uništio si jetru sa alkoholom i bio sa 5 drugara, ali kao bio si napolju, ti si bio socijalno biće, Mislim da je kao biti socijalan, ja mislim da to zavisi od osobe do osobe, kao ono. Naravno, mislim tu onda postoje... Nekim ljudima prijeju druge stvari i to je to. To je potpuno tačno, samo da kažem da su obe stvari potpuno validne, okej, skroz brate izaći sa društvom, dobro se zabaviti i odraditi nešto, a sasvim je okej isto tako dati pare na igricu i uživati u igrici, ostati brate gajbi, pikati to celo veče i biti na Discord. Isto kao što ja nikad ne bi dao pare na striptease klub, razumeš, ali ja i to cenim ljude koji bi otišli, razumeš, to je isto u redu. Tako je. Jer to je sve entertainment na kraju dana i... Da, to je sve, ono, nikoga ne uskraćuješ, brate, time što radiš. Kao poboljšavaš svoj život na neki način, bilo da je to samo opuštanje. Nije tačno, brate, ja sam agresijan, znaš, prebio sam 15 ljudi za to igram. Upucao si, brate, 4 dece i otišao si u školu, a ne, čekaj, to je Amerika. Wrong country. Wrong country, ovde... Nisi valjda to rekao, joj. Ne, ovde smo mi samo fini. Hit. Ali da, ne, baš je... Nije meni problem što ljudi kažu tako nešto, znaš, nego je tu problem što se tačno vidi da se prema određenim stvarima imaju određena osjećanja i ljudi već imaju formirano mišljenje i to se gura i to je to, znaš. Pa Ko nije otvoren da razmisli. Kao za igrice je uvek tako, lenj si, agresivan si, ne znam ni ja, razumiješ. I to će uvek da bude za igrice dok se ne znam ni ja šta desi. Mislim, evo sad e-sports je malo... Pa, mislim da će se to malčice promeniti kroz generacije, zato što to, ne znam, nije bre. Da, siguran sam da će naša generacija prema svojoj deci da bude malo ono kao... Otvoreniji što se tiče toga. Dete igra Fortnite, ti ću u fazonu, hoćeš da budeš Fortnite pro, probaj, brate, razumeš? Da. Što bi rekao detetu, hoćeš da igraš tenis, profesionalno probaj, razumeš? Ma ne samo to, nego bit ćemo u fazonu, odigramo dance sa njima ili neku random glupost, ono kao, bit ćeš okej sa time šta se dešava i bit ćeš okej sa time da ono kao... Da. Ali, pazi ovako sada, ko zna šta će biti sledeća nova stvar koja će se dešavati, koju mi nećemo razumeti, a koju će one biti u fazonu, no dad, you don't understand. Kapiraš? Ja sam već bio na ivici toga, u fazonu dok me baš drugar nije preobratio. Što se tiče TikToka, bio sam ono, daj molim te, ono, hoću se ubijem pre nego što da instaliram TikTok. Prestani, ono, da me smaraš sa time, prestani da nam šalješ TikTokove, ne razumem, ne želim da razumem kraj. Ali kao, uspeo je, zato što je bio toliko uporan da me preobrati u vezi toga. I kao, kapiram zašto je toliko interesantno. Ali, ko zna šta je sledeća stvar koja će doći do toga. Mislim, ko zna što je sledeća socijalna stvar koja će Kina da nas natera da gutamo. S obzirom da je TikTok, brate, krenuo isto odatle. Tako da sledeći socijalni engineering eksperiment jedva čekam da vidim, da budem deo. Pa to se već dešava, ono sa, kako se zove, gde ljudi imaju one ocene, brate. To ti je sledeći. Da, jeste. To će biti fun, a ne čekaj, neće biti fun. A ne znam, znaš, u jednu ruku uvek možeš da kažeš kao, ne, oduzimaju mi slobodu, ali onda tu postoji sledeća stvar koja je ono kao, da li si ti ikad imao tu slobodu, znaš, ovo ti je samo transparentnije sad malo, ne znam. Pa... Ne znam ni koliko je transparentno, možda i fake transparentno, razumeš, kao daju ti nešto, čisto da ti ne pomisliš da se dešava još nešto, a s druge strane rade nešto drugo što je još gore, znaš, može i to da bude. Pa mislim da bi više preferirali da ne znaš ni to originalno da se dešava, zar ne? Pa ne znam koji su planovi, jer ono, što sam stariji, to više verujem ono Deep State i ostalo srednje zavere, Klasični boomer conspiracy theorist. To ti kažem. Sam ti ja lepo rekao da smo mogli da se zovemo mladi dečaji, kako sam rekao, matori mladići. To je to, tačno bi bilo to. Da, boomer zoomers. To će da nam bude majice jedna, ne brini se. Boomer zoomers,
tačno si upao u tu stvar sad. Da, jesam, istina. Al. To slučajno, ali tako je. Ne znam zašto je to tako. Nekako, pogotovo kad su se ove sve stvari sad dešavale i one političke stvari oko Facebooka i Rusije i Amerike i to, znači bukvalno ono. Da. Ili je, znaš kako, možda mi je čak, ili je fora da je sve tako ono, znaš, conspiracy kao svi su oni realni i ostale stvari, ili smo mi samo ono baš ludi, brate, i ljudi su nenormalno ono trsti za moći i onda lik napravi Facebook zato što eto, ono, voli da programira, hoće pare, ovo ono i onda se to pretvori u Lex Luthor IRL, razumeš, što mi se ne sviđa. Više mi se sviđa da je to organizovano i da nas jebu već godinama kao što je Assassin's Creed, razumeš, ono imaš templare koji su drevni red koji kontroliše mase, nego ovo ono, jedan lik random je uzeo i napravio pare i sad kontroliše pola sveta, mislim, ne znam. Kako skretanje od piraterije, jebem ti život. To mi je strašnije, brate, ne znam zašto, ali to mi je strašnije. Pazi. Da, jesam, baš sam mogao da... Ne verujem da je, iskreno ne verujem da je to unapred planirano, brate. Pa sjeća se, mislim, ne znam koliko si ispratio tu situaciju vezano za Facebook, ono kao šta je sve Zuckerberg rekao u privatnim mailovima i u privatnim, ne znam nija stvarima, kada je pričao o tome za Facebook prvi put. Jel si ispratio to, jel znaš šta je rekao? Ne znam šta je rekao. Znači, on kada je prvi put napravio Facebook, to je bio ono lokalni college. Da, on je to napravio, isto to samo za college njihov, da. Tako je, to je bio prvi stvar. I onda je, on je bukvalno postavio i poslao svima mail i kao rekao, unesite ime, prezime, e-mail, bla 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 informacije. I kada su svi to stvarno uradili, zato što im se dopala ideja svega toga, on je bio u fazonu, lol, kakvi retardi. Bukvalno ono, what fucking retards, they gave me their email addresses and passwords. Ne šalim se. Bukvalno je tim rečima rekao kao, lol, what retards. Kao svi su mu dali, a realno šanse u tom trenutku je da su mu dali između ostalog i svoje e-mail i passworde od svojih e-mailova. Znači, on je imao u tom trenutku mnogo moći, mnogo informacija. I kao, samo je odatle nastavilo da ulazi u njegovu, brate, želju za moći. I mislim da je samo nastavio odatle i da je odatle postao ova robotčina, ono kao asocijalna, retardirana. Ali ne verujem da je, brate, imao ono kao od samog početka plan da će on sada ne znam nija šta da radi. Ne, naravno, ne mislim da je, to ti kažem, ne mislim da je to toliko premeditated, razumeš, ne mislim da je toliko, ali mislim da je u neku ruku definitivno, kao znaš, nije tu sad mislim da je godinama smišljao Facebook, nego kao je ovaj lik je napravio Facebook, ajde mi sad njega da malo izmanipulišemo, razumeš? Mislim da je to taj fazon, ne mislim da je fazon kao neko je planirao da pravi Facebook, apsolutno ne. Tu već samo mogu da se jednostavno su oportunisti koji vide nešto i oni vide kako to mogu da iskoriste da kontrolišu planetu Zemlju i to, razumeš, na to mislim. Ne mislim da je tu se već slažem, da se planiralo pravilo i tako dalje. Tu se već slažem. Veljko, Hitler je igrao Tetris, a Veljko se zeza zato što je meni Tetris jedna od omiljenih igrica, full cap, razumiješ, tako da... Hypersensitive equals to somebody, neko ko voli umetnost jako puno. Tako da, Tetris je jako fina stvar. To možemo pričamo neko o Tetrisu. Moram da kupim Switch da igram onaj Tetris 99. Jesi vidio? Vidio sam, jel to ono kao što igraš protiv 60 drugih ljudi? Da, Battle Royale Tetris. To tako dobro izgleda, alo. To stvarno je full hype, baš i hype. Mnogo je dobro, a kao kogod je došao na ideju, zamisli uđeš u boardroom i kao, ljudi, ja bih da pravim Tetris Battle Royale. Da. Gađaš ga, neće mislim normalno. Reci koliko dobra ideja. Kao, obično imale su te stvari, ali ono tipa ne protiv 20 ljudi, imao se protiv ono 2-3. Da, igrao sam ja 1 na 1, ili imalo je 5 ili 6 ljudi. Naprimjer, Tetris Arenu sam ja igrao dosta. I tu imaš tako 5-6 ljudi pa se takmičite ono u suštini koliko brzo ti ređaš, praviš redove Tetrise šta već. Drugim ljudima se pune. Znam kako funkcioniše. Zaustavili taj koncept ono, baš ga je podigo. Upgrade ovoga je max jebeno. Ovo capture-ujemo, čisto znaš. Znači da ga odvali. Da. I ti, Nemke, isto capture-ujemo ga. Čisto da... Gdje je meni moj notepad sa stvarima? Da se vratimo malo na teme koje pričamo.
Malo smo nas. odlučili da ćemo da pričamo. Odlučili vrlo minimalno. Odlučiti je okvirno reč. To zavisi od osobe do osobe, šta to znači. Šta Tako je, znači tako je. odlučiti? Tako je. Odlučiti, imati misao u nekom smeru. Evo, imamo misao u smeru piraterije i došli smo do toga da nećemo pričati o tome. Šalim se, naravno. Mislim da je to. Da. Kod nas je... Mislim da... Reci. Ne, ti. Okej, kod nas je piraterija jebiga zastupljen. Zato što smo, jadna država, što da kažem, drugačije. Pa jeste, ali ja, mislim, jebi ga, kao, razumem developere koji plaću što im ne plaćaš, ali s druge strane razumem dete koje živi u Srbiji i šta će da radi čovjek, Upravo tako, te brate, ja se Ne može sećam... deda da mu kupi sa Dina karticom, brate, igricu. Da. Jo, tragično, znači kada si klinac, kada nemaš karticu, nemaš mogućnost... Nemaš čak i ako imaš užinu i sakupiš, brate, kintu za neku igricu, nemaš karticu da zapravo kupiš nešto. Throwbackovo si me na to kada sam ja odlučio da kupim sa eBaya. Pazi sad ovo. Znači, prvi purchase online sa eBaya je bio i kupio sam refurbished G930 slušalice wireless. Dobro. I to sam skupljio ne znam koliko, nisam jeo bukvalno u školi, po 300-400 dinara, 200 koliko dobijem, nebitno. I skupio sam 12.000 i kupio. I znaš koliko sam bio srećan. I došle su, pritom nisu mi naplatili carinu ništa. To mi nije jasno, dobro. To je bilo, brate, pre vremena carine nad takvim stvarima, ja? Ne. Ja igram protiv Tobika Dačija sa Electric Weaponom. To ti kažem, 12 damage-a, let's go. Ne znam, imao sam mnogo sreće. Svi su mi tad pričali, jer tad su svi krenuli da kupuju online. To je tad krenuo taj boom sa online kupovinom. Dobro. I kao svi su mi rekli, kao nemoguće, ti ništa nisu platili. Sad, da li je to niko mi ništa nije naplatio jer je došlo u nekoj kutiji onako skroz je izgledalo nebitno u nekom... Da, verovatno je bilo inkognito na neki način. Da, neka brown kutica, nije uopšte Logitech original kutija, ništa. Pa to, onda verovatno nisu mislili da je... Mislim, kapiram da ti ljudi koji su pregledali to nisu imali pojma o čemu se radi i samo da su bili u fazonu okej. To bre, svi monsteri ikada. Bukvalno kakav je ovo Battle Royale monstera ovdje. A nijedan nema Turf War, jebe mi materija. Čekaj, sad ćemo da roknemo nekoga. Samo da ja pokupim nešto. Tako da je jako teško deci. Tako da ih razumem decu, apsolutno. Ali opet kapiram da je do toga što roditelji, brate, nisu imali toliko, ne osjećaja, nego nisu imali toliko, brate, nisu imali toliko, opet, razumevanja, ajde da kažemo, prema deci koja hoće takve neke stvari da kupe. Kapiram da ćemo opet mi imati više razumevanja prema tom online purchase svetu, gde pogotovo, na primjer, kod nas... Meni su moji kupovali, tako da... Već imaš ljude koji su krenuli u tom smjeru, tako da siguran sam da ćemo mi biti još bolji. Da. Da će biti good, srećan sam za decu koja će imati, brate, pozitivne iskustva. Pa, dve igrice koje je meni tata kupio lično su, kako se zove, Crysis Original. Dobro. Prvi Crysis. I World of Warcraft Classic kad izaš. To je cool. Meni je isto, znači meni je Čale poslao iz Amerike World of Warcraft. Capture-amo. Aha, jel može? Ne još. Meni je Čale poslao World of Warcraft iz Amerike i sad pazi foru, ja pošto morao si online da igraš to, igrica, brate, online, a tada smo imali, dial-up. Dial-up internet tada. I stavljam da se downloaduje patch. I fazon 56 kilobajta po sekundi ti je download speed. Ja stavljam, mi kupujemo sate, brate. Sad možemo capture. Kupujemo sate da bismo instalirali patch. I meni se patch downloaduje i u tom trenutku kada se downloaduje, brate, izađe nov patch. A downloadovao mi se patch recimo 4 dana. I u fazonu si kao, 4 dana mi se downloadovao patch, da bi ja downloadovao sledeći patch, a patch tipa 10 megabajta.
Znači ono, ništa posebno. Samo jebi ga, toliko je bio spor internet. Nego jednostavno interneti su bili, da, limitirani. Vrlo limitirani. Koja je infrastruktura u Srbiji? Ne možemo da kažemo da je u skladu s vremenom. Jedino što smo bili u skladu s vremenom ili čak ispred vremena je bio VMA kad je napravljen. Znači pre 50 godina. Pazi, iskreno, dobar nam je nama internet, brate, i cene, i kako to zove... Sad jeste, apsolutno Dobre, još uvijek nije skepčan, udraj ga u glavu. Sada jeste i mi smo trenutno jedna od solidno vodećih država što se tiče interneta i cene interneta protiv svega ostalog. Ja sam unleashao na njega, ne znam... Sada može da se capture. Sad je ispalo ovo sranje iz njega. Da. Where you going, my little friend? Ajde, Jurika mi kasa. Jesmo, što se stiže tih stvari. Sad smo super. Nego tad nismo bili baš najsjajniji. Imam ja Pitfall Trap za vas, gospodine. Super. Pitfall Trap je gotiv. S obzirom da imamo još drugara monstera ovdje koji se igraju. Ako me pusti, brate, ovaj Beelzebub. Daš je Big Boy, bre. Bazelgois. Ne znam iskreno kako spellam njihovo ime. Pola ovih imena su mi... Ja ga čitam Bazelgois zbog Beetlejuice-a, ne znam zašto, ali nekako mi to ima smisla. Ja ga, brate, čitam... Nije ovo dobro, brate, mora još damage, brate. Ja sam zbunjen. Ono moje ne funkcioniše. Try to capture it again. Ja ga čitam Bazelgois zbog kako se zovu oni iz filma, bukvalno The Pick of Destiny, Jack Black, bla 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 bla. Onda ga i ja zbog... Tenacious D, sad je, ne diraj ga. Ok. Tenacious D, bre. Tenacious D. Ja, ubiće ga Bazelgois, brate. Neće pobjega. Uspio da šturm. Ima kosorsku glavu, tako da sve okej. Jel? Kod mene nema. Da, kod mene ima. Da, dobro. Mi smo kome malčice. You fool, sir. Ja nisam jeo pre ovoga, brate, znači stamina mi je užasna. Ja rekao u životu nisi jeo. Na onu temu za koju ne... Da, u životu, ja nikad nisam hranu pojeo, ipak živim u Srbiji, ljudi, šta da vam kažem. Znate i vi. Dobre, obojica smo omašili. Oh, yes. Please come here, sir. Jedan od vas da dođe, drugi ne, molim vas. Može obojica zapravo, ali imamo trap za obojicu. Sad će kod nas. Hajdemo, Tobi. Ne, ovaj čovjek je lud. Carpet Bomber. Neće ga ubiti, valjda. Ajmo, Carpet Bomber odjebi. Ovo je stvarno hit nekada, ova igrica je, brate, mnogo dobro. Samo da nam ne uništi trap. Znači on sada krene na neku drugu stranu. Čekaj, udarit ću ga u trap. Ili neću ga udariti u trap. Ne, stati ode, evo ga ide. Ili pokušava da ide. Opa, upao je, to je to. Bravo, uspeli smo iz 7. trepa da uhvatimo mladog Tobi Kadačija. Svaka nama čast. Bukao, nego, o čemu si htio da pričaš, da pokreneš temu? Moja tema, izabrana lično od strane mene od ove dve velike lepe zlatne. Tvoja tema. Ne znam kako ide, kako kamera funkcioniše, gdje sam miru, desno, Zašto nemaš percepciju o prostoru? Nego. Htio sam da pričam o tome da li zapravo neki ljudi nemaju mogućnost da se promene. Jer kad kažu ljudi, znaš kao ljudi se menjaju ili ljudi se ne menjaju, zavisi koga pitaš. Dobro. Da li zapravo postoji neki trenutak u životu ljudi gdje jednostavno, ti dosegneš svoj neki maksimum ili plafon i ne možeš da ideš dalje što se tiče samostalnog poboljšanja, razumeš, kao, na primjer, ili je to, razumeš, da li je to vezano za inteligenciju ili svako apsolutno može da bude enlightened, razumeš, za neki knowledge koji, to jest neko znanje koje nije imao ranije i da ga prihvati. Znaš, da li je to do karaktera i da li je karakter vezan za inteligenciju i da li je to sve mene zanima, to mi nije jasno.
Kao da li svako ima mogućnost da se poboljša, eto, to je pitanje da ga uprostimo. Kao da bude bolji čovjek. Da bude bolji čovjek. Pa, ja mislim da to jeste vezano sa, na primjer sada, ne znam ja, IQ, na neki način. Da li si ti sposoban da naučiš neku radnju? Lupam. Imam baš dobar primjer toga. Na primjer, u vojsci za USA, američke države, ti moraš da imaš određen IQ da bi mogao da se pridružiš vojsci. Jer oni smatraju da ako imaš, da, 84, evo kaže Veljko, minimum 84, jer oni, van toga, ako imaš niži IQ od toga, ti nemaš sposobnost da odradiš neke stvari koje su zahtevane od tebe u vojsci. Tipa ono da multitaskuješ na nekom minimalnom nivou, ili da imaš mogućnost da odradiš određenu sekvencu stvari, kao na primjer da sklopiš pušku, ili tako nešto. I onda kao, siguran sam da je neko analizirao to i rekao, postoji korelacija između ove dve stvari. Sada, koliko je neko voljan da, na primjer, se promeni ako sazna neku novu informaciju, to već mislim da je od osobe do osobe stvar. To da, koliko si voljan, to apsolutno. Ako je tako, onda bih bio major u vojsci. Jer sklapam komplet. Znači, pa ono kada si streamao brat sklapanje. Šta ti kažem, budi onaj field medic čovječ. Da, znaš da prvo ide nož, pa onda ide lek, a ne čekaj, ide obrnuto. Samo nemoj da zaboraviš da trčiš s nožem, brže trčiš. To su posljedice igrica. I onda posle roditelji kažu, a igrice utiču na ljude, a ti ideš tu, brat, tačkaraš sa nožem van i trčiš brže. Da, ja po kući tako, da. Imam priču jednu interesantnu kad sam bio, jesam ti rekao to? Možda nisam. Nemoj da se, reci, kreni priču pa ću vidjeti. Pa, kako se zove da imao sam neke čudne zvuke tokom jednog gaming sessiona sam čuo, nešto sam završavali smo oko 2-3 pojma. I meni se tata inače rano budi, ali to je nešto, ne znam zašto je bio budan u to doba, nešto nije mogao da spava. Mislim da si mi pričao to. Jel jesam? Jel to na streamu baš? Ali mislim da jesi, ali mislim da nije bilo u okviru podcasta, nego prvi put kada smo igrali Ja Big Bangujem njegovo telo, brate, jer sam glup kod moći. Samo ti Big Bang. Završio sam ceo. Pa ako nisam, znaš kako... Slobodno ispričaj celo, mislim. Senilni deka, nema veze. Da. Ništa, ja čujem zvuke i ja kao, ja se plašim malo, kao, otkud znam ko je ovo, znaš. I kao, šta ću ja da uradim kao čovek, gamer, razumeš, traži prvu oštru stvar koju ima blizu sebe. I prva oštra stvar koju sam imao blizu sebe bila je zapravo jedan šrafciger. I ja sam izašao iz svoje sobe sa šrafcigerom u ruci i krenuo dalje u istraživanje. I naišao na Ćaleta i on kao, što to radiš? I ja kao, znaš kako, ja sam se zabrinuo za svoj život, pa čisto da vas spasim sve, ništa specijalno. Kakva je Ćaletova reakcija na to bila? Zonovaj se vrati u sobu, odjebi. Pogotovo ujutro. Kaže, laku noć. A onda ujutro prepričavao mami, pa je bilo smiješno. Kao šta nam je? I onda me zezaju, znaš, kao sad, kao, Luka, nadam se da ti nisu u sobi, kao, šrafciger i to opasno po nas sve u kući. Da navataš sestru, brate, u prolazu. Aj ga ubijemo sa mojim... Whirlwindom, nisam ga ubio. Dođe tu udarim glavu. Neka, sad ćemo da ga roknemo sa kamenjem. Bam. Jel, možemo, ajde ga roknemo s kamenjem. Evo. I mene si roknem s kamenjem, hvala tata. Ništa. Bolje nego sa šrafcigerom, brate. Boj. Ne, pa ajde igrice. Boj, final blow. Bing bang na kraju. Siguran da je uopšte blizu final blow. Pa da, piše mi death, onaj đavo. Znaš, moramo da skinemo zapravo, ima sigurno neki add-on koji pokazuje njihove health. 100%. Iskreno to bi mogli da uradimo, ako postoji, stvarno bi mogli. 100% postoji, sjećam se da kada sam farmovao late game, pre nego što sam izgubio se... Kaže, Veljko ima smisla, znaš. Da je lakše nositi oružje na leđima nego u rukama.
Pa... Moguće. Mislim, ono, kad trčiš sa rancem, lakše ti je nego kad trčiš sa stvarima u rukama. To da, ali... da li stvarno ćemo da debatujemo... Koliko si fizički brži. Da li ćemo stvarno da debatujemo to, da li ćeš trčati brže sa nožem u stvarnom životu? Ništa, moramo da imamo još jedan... moramo da imamo sestru kanal, koji će da bude... kako se zove, eksperimente, samo da vršimo tako neki... Aha, Mythbustersi, da, Serbian Mythbusters. Da li ako uđeš u kontejner, ne, ako skineš ono sranje sa starog metalnog kontejnera, da li ćeš ići brže nego skije i niz brdo na snegu? Mislim da sam to testirao kao mali, bro. Samo se ne sjećam rezultata. Čekaj, znači u poklopcu kontejnera si se surfavo niz... Da, brate, mi smo stvarno to radili. Da, ovdje kod nas na Miljukovcu. To zvuči tako cool. Znači, imaš ono kod ovog doma zdravlja Rakovica, ovaj Kanarovo brdo ima ono ogromno brdašce. Ima, ali nisi bio gore na Miljakovcu tipa 2 i slično. Znači mi ovdje imamo, bukvalno ja ispred moje zgrade imam baš velike... Svi u tim zgradama, tu mi živi neka kuma. Eto, doksovali smo se na 4. podcastu, zdravo kuma. Nisam nešto rekao. Nastavi dalje, nisam rekao. Moja kuma, nego moja mama je kuma njenoj majici, razumiješ, to nije krvno srodstvo. Iskreno, nikada nisam razumeo, niti se potrudio iskreno da razumem kako funkcionišu naša srodstva i koje su imena, ono... Bela pčela ili kako se već zove, ono neki 13. koleno fazon. O ne, ajde da uradimo jedan podcast posvećen tome, taman da naučimo. Uskurđel, brate, ili šta već, ima sve, šta sve nema. Edukativni video potomstva, srpska potomstva, foto video. Pazi, ima ono iskreno, taman da naučim nešto. Prva četiri imaju smisla kod nas, ono baba, deda, brate, pradeda i ostalo, i onda kada krene tamo daleko, čukun deda i to još ima smisla. Imaju neki, pa pazi, i nazivi ono, naš, svekrva, tašta, to mi je onako malo, okej, ajde, ali onda posle imaš zaova, tipa to je valjda sestra od muža. I tako nešto. Evo, aksurđe, ložvir, kurđu, pa bela pčela. Kurđu pa. Sad rekao, prijatelju moj. Znači ti meni da si to rekao, ja bih rekao ono, jel to neki hrvatski. A znaš kako funkcija? Neki srpski nacionalisti da me tuku posle. Da. Ovoga, ali nema veze. A brate, ono, engleski relatives. To je sve. Da, kod njih cousins relatives. Da, cousins relatives i sve je, brate, pokriveno. Ti si tu neko koleno, brate, samo nemoj to da jebeš ako nisi u Alabami i sve ostalo je okej. Ali ako si u Alabami nije bitno u čemu si. Onda da. 16. koleno po majici, bela pčela. Ali po specifično. Bela ciganka za tebe bit ću ja. Hit mi je što ima, brate, ono kao razdvojeni smo, baš smo opasno razdvojeni po majici ili po ocu. Znači ono kao imaš odvojena kolena i baš specifična imena vezano za svako koleno. Pa da, ujak ti je od majke, brat. A teča, to jest tetka ti od sestra ujak i stric, misliš kada se kažeš o upoređivanju ujak i stric. Da, ujak i stric i šta ti to dođe ovo drugo? Strina i ujna. Ujna i strina. Ne. A tetka i teča, tetka je ja mislim da ti je tetka samo tetka ti je samo sestra sa tatine strane. To je tatina sestra. Upravo sam rekao da se ne razumem u ovo. Upravo sam rekao da se ne razumem u ovo. Da, znači gledaj. Znači tetka i ujak su ti ista stvar. Samo što ti je sa mamine i sa tatine strane. Da, tetka je sestra oca, a ujak je brat od majke. Dobro. Stric je brat od tate. Da kažem simetrično su im imena pa razumem taj deo, samo ne znam koji je ono koji... To jest koji ide sa čije strane. Ja imam hammer protiv ovoga, ne znam ni koja, ja nikad nisam tukao. Dodogama, najslađi, ovaj bukvalno monster ima plašije, su pravili za njega. Znači Capcom je napravio plašije i bili su jedni od najpopularnijih plašija koje su imali. Znači zato što je preslada. To je kao poro u LoLu. Da, a pogledaj kakav je glavan i još jede ovo kamenje, brate, presladak je. Možda mu polomiš vilicu, možeš da mu polomiš vilicu, ali presladak je. Ovo presladak je, vidi, samo ga sve, a dobro, to ti je isto, iskreno, ovo ti je ljubav koju imaju ljudi u Srbiji. Ono, to ti je kao tata me voli, ali me bije svaki put kad popi alkohol.
Ne, ne, mislim da. To je ono, u Rusiji te natera da ne znam nija šta radiš, brate. Da... 14. koleno je Kurajber, ako nisi znao. Kurajber, okej. A zašto mi kažemo, zašto u nekoj pesmi od, na primjer, Marčela, ja mislim da je, zašto on kaže Kurajber loš frajer? Zašto je onda, je li to Kurajber u slengu kao negativna konotacija, je li to? Pa da, zvučilo bi mi kao nešto kao negativno. Da nije to što misliš, nego, da nije baš ovo 14. koleno, da nije mislio na 14. koleno, nego da je mislio na nešto ono kao... Da, definitivno nije mislio na 14. koleno, mada ne bi to bilo daleko od Marčela, on inače voli da se kurči s tim kako je, ja znam srpski. Da, znam. Sećam se toga sve. Veljko je upravo volov tekstova. Kurajber je mitsko biće. Inače, otac Omšikuru, deda Surdepaču, pradeda Sukurdu. A si ga copy-paste-ovo kvalitetno. Tebi verovatno dođe. Kaka je ovo? Je li ova prva copy-pasta u našem chatu? Vukajlija moment, da, bukvalno, definitivno. Jao, jesi vidio sad ovaj nov trend gde su ljudi krenuli da kače svoj Urban Dictionary? Da, Urban Dictionary imena, baš je cringe. A svi to radi. I nema za Lukasa K, samo da znaš. Jel da? Devojka moja je bila u fazonu, vidjela je i googlala je moje ime, hvala Bogu. Pa mora da zna kakav si, brate, ne zna to ako te vidi. Nema, ima Lukas, ima Lukasa C, ali nema Lukasa K. Strašno. Kako, šta će sada ona da misli o tebi? Kada ne zna šta da misli o tebi. Ne može. Bukvalno ne može. Ona je lepo to rekla, ona je rekla izgleda su ljudi našli novi horoskop. Potpuno tačno. Ali najsmešnija stvar od svega je što ja mislim da svaki koji sam vidio taj Urban Dictionary na storijima, dobro, da su svi ono kao neki super, kao ono strava. Mnogo smo dobri, pa oni koji nisu dobri su ili stavili u close friends, a u tome nisi, ili su fazonu preskočili taj trend jer im se nije dopalo 100%. Nisu bili u fazonu, a ona je... uskoro da slipuje, a to udari me bradom čovjek, ono Thanos čovječ. Ovaj lik je zapravo Thanos, ovaj ovdje, kako se zove? Uragan? Uragan je Thanos čovječ. The fuck? A zato što je zbog ovih njegovih... Pa dobro. I can see it a bit. Ima čin taj nenormalan. Da, zbog toga, njemu može da pa da, može. Slažem se s tobom. Thanos, ali mi treba da ubijamo Good Boya. Kaže, jebeš to, moj horoskop je Alabama man, datum rođenja, Florida man, Florida man je kvalitetan, stvarno šta se sve dešava u toj Floridi, to je magična stvar, ali, da li misliš da su tamo, koji je problem sa, brate, sa Floridom, da li misliš da su ono kao ljudi samo tamo baš nižeg kvaliteta inteligencije, da su samo glupi, retardirani ili nešto drugo, pa se sve tamo dešava, kako je moguće kao da postoji kulminacija toliko gluposti koja se dešava na jednom mjestu? Znači, zato što stvarno nije više fenomen, brate, stvarno se dešava to. Stvarno je hit. Živiš u Srbiji, ne znam šta ti kažu. Pa dobro, ali ovdje, brate, nemaš baš kao definiciju, svi glupi ljudi su ovdje koliko imaš jebeni ceo subreddit posvećen glupostima koje se na dnevnoj bazi dešavaju u Floridi. Kao, baš mi nije jasno. Klima... I ti si ga odmah probudio, mislim. Mislim da nisam još, evo, prevrnuo sam. Pa ti, a dobro, evo sada je na Šakaši, mladi, ga je probudio. Šakaši C, Đuro. Da, još ja igram ovaj hammer je super kad ga upgradujem, brate, bit će dobar baš. Zato što vas buffuje, jer mogu da slipujem. Pa jesi uzeo, aha, ti si uzeo samo hammer, nisi uzeo... Ima i breeding, takvih ljudi ima. Nego, jel si uzeo... Jel si uzeo hunting horn, što nisi prokušao da igraš hunting horn? Do sada. Koji hunting, šta? Hunting horn, to je onaj, brate, veliki hammer, samo koji može da buffuje ljudi. Da, to bi isto trebalo da igram zapravo, pa jesam igrao, brate. Jel da? A moram da naučim to da igram. Moraš da, to baš mora da se nauči za igranje, zato što imaš ono komboje, imaš nešto što se zove... Da, i razni buffovi, u odnosu na kombo... Buffovi nisu toliko teški za odraditi, nego je bitno odraditi taj njihov chorus, koji ti je u suštini sav damage i produžavanje svih buffova. To je baš ono kao
komplikovano menadžovati u isto vreme kada zapravo igraš igricu. Jer svaki udarac ti zapravo je jedna nota i onda ne smeš da radiš nove stvari da ti se ne bi nove note gazile kombo koji si napravio za sebe. Da, moraš da naučiš kad hoćeš max damage combo šta radiš, kad hoćeš ovo šta radiš. To. Da. Ali skroz je cool. Ja volim što ne postoji tema koja će trajati duže od par minuta ovdje, to sam primetio. Nije, neće postojati, mi možemo da pričamo i trebamo stvarno se vratimo na tu temu, ali mnogo brzo pravimo digresije, brate, u potpuno nekom levom smjeru danas, hit. Digresije su normalna stvar, pa kad kaže čovjek, evo u chatu, sva ta koka od Escobara je morala negdje da ode, Florida je to negdje. Nema šanse da je sve otišlo tamo, ali mislim kapiram koliko se igraju s onim aligatorima, koliko klipova vidim da su radili neku random stvar sa novim aligatorom, da je ovaj pet, pa i ovaj ga je pomazio, pa je ovaj stavio glavu u njegovu, brate, u čeljust. Stvarno je magično mesto. Stvarno je magično mesto, Florida. Disneyland za odrasle. Zovret. A smo ih isprozivali, pozdrav ljudi iz Floride, ako vas ima u budućnosti, volimo vas. Ako vas ima, zašto ste tamo? Da, ako vas ima, zašto ste tamo, zašto i da li imate neko interesantno iskustvo sa nama da podelite što ste iz Floride. Da li vi imate neki Florida moment? Svako ko iz Floride neko u komentaru ostavi, ja sam iz Floride. I razlog zašto volim Floridu. Ojoj. Da, da radimo ako imamo slušalce na Spotify, oni nemaju komentar da ostave. Pa mislim moraju da odu da subscribe-uju na YouTube kanal, još samo 5 minuta. Težak je život, stvarno. Sad odmah, prestani što god da radiš, klikni. Sad ti teško. Ovo je kvalitetan call to action. 57 minuta pričam. Nema šanse, 57 minuta. Evo, ja sam live 57 minuta, a mi smo krenuli 3 minuta nakon mog live-a. Ajde da kažemo i da je 10, znači 47 minuta. Nema šanse da pričamo, brate, toliko dugo o ovome o čemu smo pričali. Bukvalno ne verujem. Veruj ti meni. Brze su ove konverzacije. Mislim, vreme leti kad se zabavljaš prije. Tačno. Ali nisi ti rekao, brate, svoje mišljenje vezano za tu temu. Za inteligenciju i korelaciju sa glupošću. Znači, samo sam ja iskenjao vezano za armiju. Šta ti zapravo misliš o tome? To jesi uradio. Hunt all target monsters. Pa ne znam, meni je to interesantna situacija, jer kao ja sam uvek bio čovjek. Taman mi treba po lumu. I meni isto, to. Let's go, da uradim neki side quest. Šta da igram protiv njega? Pre samo uđi. Nebitno je dok god je high rank. Kreni da razmišljaš o tome tek kada dođemo do tvojih master rank questova. Da, dobro, nego kao da igram nešto što mi se igra. Možda bi mogo malo da napravim, da vidim kako to izgleda. Že? Valjda je dobro protiv Paolumu, a Poison, nemam pojma iskreno. Ne znam, iskreno nije. Da, razmišljao sam o tome. Uvijek mislim kao, svako može da se unapredi, svako može da bude bolja osoba, svako može da razmišlja o nečemu. Isto tako smatram da većina ljudi može, na primjer, donekle da bude dobra i u programiranju i tako to, ne zavisi. Mislim, donekle kažem, zato što postoji jedan deo i treba neka vrsta logike. Treba vrsta problem solvinga, logike koja mora da se aktivira za te stvari. Ali naravno isto tako ne može i svako da bude umetnik, razumeš, i to nema veze toliko sa inteligencijom. Mislim, nema veze sa uopšte sa inteligencijom, jednostavno ne vidiš svijet na isti način na koji vide ljudi koji se bave umetnošću. Mislim, ritam, eto ti si upoznat sa ritmom, poprilično je s obzirom da igraš. Ali ja sam, na primjer, baš osoba koja nikada u životu nije napravila korak, samo sam naučio. Znači, to je bukvalno čisto učenje. Znači još bolje, onda znači sve možeš da naučiš u suštini, razumeš, i kad god mi neko kaže kao, znaš, ti si pametan zato što radiš x stvari, ja sam u fazonu I do not understand, šta hoćeš da kažeš. Da, mislim da je više do toga. Samo da se potrudiš i da nađeš to. To je u suštini da ti budeš strastven u vezi toga i da ti jednostavno to povuče i onda ćeš lako da šta god naučiš. Jeste. Imam primjere, imam dva primjera. Imam primjer prvo sebe, gde kao osoba koja nikada u životu nije plesala, nikada nije imala ritam ni za šta, nikada nisam ni razmišljao o tome, pa sam onda ušao u celu tu priču i kao,
naučen, ne mogu da kažem da sam iole talentovan za ples, ali kao naučeno, ja sam plesač. A imam i još jednog drugara koji je odlučio da će njegov hobi biti crtanje. Znači, samo je odlučio. I čovek je, znači evo, ja se s njim čujem, Nemac je, i ja se s njim čujem već 6 godina sada. O, Veljko, crtaš, nisam znao. Ne, nije Veljko, nego drugar sa kojim sam krenuo da igram WoW u Legionu. I ništa, on mene kontaktirao, video moj thread na Redditu da tražim partnera za arenu, kontaktirao me i ostali smo brati prijatelji, evo sada 6 godina već. I on je u nekom trenutku odlučio da hoće da nauči da crta. I kao slao mi je slike, prvih stvari koje je crtao, stvarno je bilo smeće. Baš je bilo mega low quality dog shit. Ali čovjek je nastavio. I ne samo da je naučio da crta, nego je od toga napravio i mini side hustle, tako što je krenuo da farba one miniature od Warhammera. Iskreno. Znači, to je ekstremno težak hobi, samo crtanje, a zato što možeš da naučiš, brate, kako se, pogotovo ako hoćeš da crtaš, ne znam, nija ljude ili ako hoćeš da crtaš, ne znam, nija neke oblike životinje i sve to, to kapiram da je stvarno najteža stvar za crtanje. Ali... Pomerili ste ga iz mog... A ne, verujem šta radite. Eko nastavi, izvidi. Da, znači, čovjek je naučio da crta i naučio je i da slika i naučio je da boji. I onda je, brate, sve to kolektivno pretvorio u mini side hustle za Warhammer, gde su ljudi kao iz kluba, gde on već igra Warhammer, videli da su svi njegovi miniaturi ofarbani i bili su u pozonu, kao hoću da mi farbaš miniature. I on rekao kao, $100 je 2 miniatura. I kao provede 5 sati farbajući ih, ali to je zaradi $100 na neku vrstu hobija, gde je i on također student, što je sasvim ok cash. Čak i za hobi tamo u Nemačkoj. Ma de, super je, pa da, još plus ako je nešto što voliš da radiš, što ti ko da ti neko kaže kao a igraš na mom accountu u Monster Hunter, pređeš mi 3 questa, kao ajde zato što... Da. Mislim, gubiš malo. Vidiš, to mi je sad interesantno, jer na primjer, ja sam nekada bio poprilično solidan u svetu League of Legendsa i mogao sam sigurno da boostujem ljudima akaunte do bar Diamonda ili tako nešto. Ali iskreno, nekako satisfakcija koju ti dobiješ od dolaženja do Diamonda i igranja drugim ljudima na akauntima nekako nikad mi nije bila dovoljno kao sad ću ja da igram igricu, znaš, nekako bilo je kao, hoću se istimam, ali za svoj akaunt, ne znam da objasnim, ali... Pa, to ti je... Da li nisam imao dovoljno veliku ljubav prema igrici ili nešto? Ne mislim da je to. Mislim da je više do toga gde si posmatrao to kao posao, kada ti neko da kaže, ajde sada da uradiš to samo za moj account. Gde ako ti, na primjer, ako nešto posmatraš kao posao, ti automatski gubiš strast prema tome vremenom. I sada mogu baš isto drugar koji je krenuo da drži početnu grupu, i sad će se vratiti tu, on samo napravio krug. Drugar koji je krenuo da drži početnu grupu u hip-hopu, koji je bio ekstremno strastven vezano za ples, sada je baš pričao sa mnom vezano za to kako je malo manje strastven vezano za ples, baš iz tog razloga, iako je on mnogo napredovao time što drži tu grupu, ubilo je tu njegovu ljubav jer je pretvorila ono što je on obožavao da radi u neku vrstu posla koju on sada mora da radi. Kao nema to kao ventil, nego ima to kao posao kojem mora da se posveti, da smisli trening, da uradi ovo, da uradi ono. Tako da, definitivno mislim da je do toga više, nego do toga što si ti bio upoznao kao, ja nemam strasti da uradim ovo. Ne kao, okej si, I think you're good. Aha, pa da, moguće. Mislim, jeste, realno je to. I tako je uvijek i sa projektima i tako to i na faktu, nema veze da li je posao ili je kao nešto, samo da je nametnut zadatak, već u tom trenutku ti ima neki manji značaj. Da, na neki način. Moram ovo da uradim i to je već ono. Ali zavisi kako kod koga. Da, i zavisi i kako kod koga i brate, kao nekada moraš da imaš nešto tako da bi zapravo krenuo nešto da radiš. Znači mora neko nešto da te natere. Moraš neki deo igrice koji ti se ne sviđa da bi došao do dela koji ti se sviđa. I to, mislim, okej, to sada vezano za igricu,
za igricu malo teže, zato što igrica bi trebalo u potpunosti da bude vrsta zabave. I sada, okej. Ali... Jebi ga, na primjer, pričamo o situaciji, na primjer, sad moram da isformujem baš ovog lika ili baš ovaj neki, mining ili nešto. Onda kao, znaš, možda te smarja, kao možda nabudiš mining malo u WoW, znaš, ne možeš da raiduješ stalno ili tako nešto. Da, kapiram. Ali mislio sam ovo više kao na stvarno životne situacije, gde tamo stvarno ok u igrici, to je opet, radiš nešto, nije to maksimalno uživanje, ali jeste na neki način uživanje, ugasio si mozak, radiš nešto potpuno random. Ali u stvarnom životu, ako pretvoriš nešto što mnogo voliš u obavezu, vremenom će se to pretvoriti, pogotovo ako nemaš nikakve pauze. Verujem da će se to pretvoriti u baš... Sad kaže i Veljko isto kaže, generalno šta god da radiš, čim se pretvori u obavezu, kad izgubiš tu slobodu, počne da se kvari. Mislim da je to problem i sa vezama, između ostalog. I sa čime? Sa vezama, kao u relationshipu nekom. Imaš situaciju, onaj prvi spark, kao ti se vidiš s nekom osobom i super ti je ta osoba i sve je to cool, razumeš? Imaš tu taj neki kao novo mi je, nismo zajedno, jesmo zajedno, ne znaš na čemu si skroz, ima tako sve neki kao onako exciting stvari. I onda ti kreneš da izlaziš s tom osobom i dalje te to drži nekih par meseci, što ljudi kažu honeymoon period, i onda ide onaj posle deo gde si ti u fazonu kao ok, this is my life now, kao ok, ja volim, nebitno u kakvom si stadionu sa tom osobom, ali kao dosadit će ti u nekom trenutku, ali ja mislim da je to samo zato što mi nekako čudno percipiramo to sve u smislu da mislimo da imamo mnogo više slobode nego što je zapravo imamo, znaš, kad bi se ti pomirio s činjenicom kao ok, meni je ta osoba stvarno gotivna i prija mi, znaš. Dobro. I ne treba od te osobe da očekujem ono što, jer ti u jednom trenutku kreneš da očekuješ nešto nenormalno što nisi, ako mu ovo čuje devojka, ne možeš da očekuješ, znaš, sad posle 6 meseci kao sad ti očekuješ nešto nenormalno novo ili nešto, a da ti ne uradiš nešto povodom toga, znaš, neće se to samo desiti, u početku se to dešavalo samo zato što jebi ga, novo je, razumeš, i kao kad god kreneš nešto novo da radiš uvijek ima brda novih stvari, ali čim se malo bolje upoznaš s nečim, onda moraš malo dublje da tražiš ili nešto da, znaš, moraš malo više truda da uložiš da bi napredovao u tom nečemu. Ako to ima smisla. I ja mislim da to važi i za veze, kao ti definitivno moraš u jednom trenutku da budeš kao, znaš, da uložiš neki trud na drugačiji način na koji si do sada, da bi to ostalo fresh kao što je bilo, to jest da ima taj neki spark. Jer definitivno ljudi imaju taj freshness, su neki ljudi koji imaju 20-30 godina su zajedno, imaju dalje freshness. A mi, ili bar ljudi oko mene često, znaju da jako brzo budu zasićeni sa vezom. I kao samo batale, znaš. Ali mislim da je to samo zato što si u neku ruku nezreo, jer kao, znaš, mislim, desi se nekad upoznaš osobu malo bolje i onda kažeš, oh fuck, ova osoba nije za mene. Naravno. Ali često, ja mislim da je to samo da dođeš do tog trenutka gde si ti u fazonu kao misliš da ne možeš da napreduješ s tom osobom ili kao jednostavno ti nije dovoljno, da li ti nije dovoljno stalo ili ti je dosadno ili ne znam šta je, ne znam da ga opišem, kao, ali mislim da je to do tebe, kao kako ti shvataš tu situaciju i da uopšte ne mora da bude tako. Ne znam šta sam ja rekao, razumiješ, ko znam šta sam ja rekao? Ne znam da li si me razumeo šta sam hteo. Razumeo sam te, sad dodat ću stvari, samo da ako mu čuje ovo devojka, bit će zabavno. A čuti sigurno. Čuti sigurno, da, ali mora da rivočuje ovo. Nego, što sam ja hteo da dodam to, mislim da je ta zasićenost i slično više do toga što tebi nestane, ti kada, na primjer, upoznaš neku osobu i sada ti hoćeš da pokažeš njoj stvari koje tebe interesuju, stvari koje su tvoja svakodnevnica, ajde tako da kažem. I sada ti si jako uzbuđen da ti njoj pokažeš svoju svakodnevnicu. Ali onda nakon određenog vremena ti si pokazao svoju svakodnevnicu. Što znači da ako hoćeš nešto, ako se nešto dešava tu između vas, to nešto, ako hoćeš da bude novo, moraš da smisliš da bude novo. Što bi značilo da ti moraš da uložiš neku vrstu truda u sve to, da bi ti došao do te neke nove stvari. Kako je mali ovaj brat. To nije loša stvar, razumeš? Ne, daleko od toga.
Daleko od toga je da samo ja ga mi kažem isto da je pogrešno loša stvar. shvatamo, kao znaš, jer ja mislim da je previše romantizovano te kao relationship i to gde to mora da bude savršeno, da klikće i ti si sad zauvek s nekim. Ja mislim da to uopšte nije tako. Da, treba da klikne naravno, ali mislim da to kliktanje ne nestane, nego ti samo prestaneš da radiš stvari koje si radio na početku, to je da se trudiš na isti način. Da. I zbog toga što se ti ne trudiš i ne ulažeš stvari, kako se zove, to jest ne ulažeš, ne znam, sebe na taj način na koji si pre, naravno da će da ti bude drugačije i naravno da će da ti bude, kao sad mi je smor, ali mislim da oboje ste krivi za to ako bude smor. Da, to. Nije samo jedna strana bila u fazonu, kako to obično se završi, kao samo jedna strana je u fazonu, ja ti se ne trudiš oko mene, ti ovo, ti ono, i kao gotovo, kraj, ja završio sam, neću da ponavljam ovo, vidimo se, ćao, zdravo. Ne znam da li je ikad, mislim možda u ekstremnim slučajevima, ajde, kada imaš abuse ili nešto, onda da. Da, naravno, ali onako u prosječnom slučaju. Normalnih, prosječnom slučaju, uvek su obe osobe na neki način krive. Da li si ti shvatio ili shvatila na početku još da to nije to, ali si nastavila da guraš ili nastavio da guraš tu vezu, razumeš, tu si onda ti kriv da dovedeš sebe u to stanje da se full smoriš, razumeš, i ne želiš ništa da radiš s tom osobom. Mislim da je nemoguće da ti se neka osoba sviđala i onda si ti sad kao magično posle 3 meseca kao ne, ja sam oduvek mrzeo tu osobu. Znači, da, to je u stanju da je mrziš. Ne, mislim da je to više ego trip. To što kažeš o pravu. Ne, mislim da je to što si baš posljednje rekao, mislim da je to više do ego tripa, gdje si ti u fazonu, jao da, ne, nikako mi se nije dopadala ta osoba ipak. Nisam ja mogao, kako sam ja mogao da mi se dopadne ta osoba koja je potpuno fundamentalno drugačija od mene, a samo to nisam znao u tom trenutku i onda kao ne želiš da dokažeš se, to jest želiš da dokažeš sebi da to nije bilo to i onda samo kažeš ne, nikada se nije ni desilo. Faktički. Da. Ili je ta druga osoba kriva. Ili je ta druga osoba kriva zato što je uradila nešto ili tako dalje. Da, baš je bilo super dok ona nije. Da, dok se nije desilo baš ova specifična situacija koju sam ja izmislila 10 godina nakon što se to desilo. I vidiš, interesantna stvar je što sam ja nekada, kao kad sam imao prvu devojku, bio sam dosta ljubomoran, da kažem. Kako ovo zvuči prvu devojku, baš mi se ne sviđa kako sam ovo rekao, ali prva moja ozbiljna veza. Ajde da ga preformulišemo. Sve više će biti pipavije kada devojka bude preslušavala. Gotovo, Andreja ne gleda epizodu broj 4-5. 4. Zabranjeno je, ja ću da je, znači bit će samo za nju, ajde ćemo da banemo. Da, bio sam dosta ljubomoran. Dobro. I onda sam samo skapirao, ali ne znam kako se to desilo, samo sam skapirao u jednom trenutku kao liče ako se ti njoj ne sviđaš, boli je uvo, kao ostavit će te i naći će da bude s tim, način da bude s tim nekim drugim, razumeš? Kao ljubomora i sam koncept ljubomore mi od tad nikad više nije bio jasan, kao nikad nisam bio ljubomoran posle toga. Možda na trenutke, na neke sitne stvari desi se možda, da. Naravno, kada se desi. Na kraju dana si uvek u fazonu, znaš, ta osoba je tu zato što želi da bude s tobom i ti samo treba da joj veruješ da želi. Mislim, nema razloga da joj ne veruješ dok se ne prevari ili nešto. I između ostalog ne možeš ništa da uradiš povodom toga ako ona želi da te prevare ili nešto slično tako. Tačno tako. Jer to onda na kraju dana i možda jeste do tebe, pod znacima navoda do tebe da si ti nešto loše uradio povodom toga, ali opet ne bi trebalo da uzme i da uradi to na takav način. Nego bi trebalo da završi sa tobom, pa onda da pređe na nešto drugo, da. A ako uzme i prevari to opet ta činjenica, ta akcija, svega toga nije do tebe. Da, pa to i za većinu stvari u životu, ne znam kakav si ti, ali šta god da se desi loše ili dobro, nema smisla da se nerviraš oko toga jer kao to je trenutno tako, desilo se, jebi ga, možeš samo da radiš na tome da popraviš tu situaciju ili da pređeš preko nje, šta god, razumeš, jebi ga, naravno, heartbreakovi i ostale stvari, slomljena srca, to je baš teško, ali i to će da prođe, mislim. Treba da budeš svestan da sve prolazi i mnogo će ti bude lakše. Ali to je opet... Nerviranje oko stvari. Sad, to je već deo do toga da si samo malo odrastao, da si sazreo, jer kada ti je kada ti se prvi put to desi, ti si u fazonu maturi, nikada, i onda prođe nedelju dana i onda si u fazonu maturi, ko je to? Ne, tačno.
Pa pogotovo ti muško-ženski odnosi, oni su najgori definitivno. I odnosi s porodicom isto, to je ono baš, može dugo da te drži i paralizovanim na neki način, jer jednostavno ono, kad ti neko toliko znači šta god, čak i, znaš, koliko god da si ti sad kao s nekom osobom i ta neka osoba je, znaš, nepoznata i ti sad kao bio sa tom devojkom, a kao ne znaš je koliko, na primjer, znaš neke drugare, opet ta vrsta intime koju imate je ono jedno 3-4 puta ubrzanija i sve u odnosu na to kada si drug s nekim ili tako nešto. Da, potpuno. Ono. I hemija je drugačija u mozgu i onda jebi ga, neko ti jako brzo postane dosta drag za kratko vreme. Potpuno tačno. I onda imaš i situacije toga, mislim to za jako brzo postane jako drag. Baš je primjer, na primjer na festivalima. Na festivalima je to mnogo luda situacija. Na festivalima ljudi samo instant postanu prijatelji ili instant postanu ono kao ili ljubav se rodi. I imam primjer, što najgore, imam primjer 2 Ruskinje koje su se preselile u Beograd. Ne ja, nažalost ne ja. Svakako, 2 Ruskinje koje su se preselile u Beograd tako što su upoznale svog dečka na nekom festivalu ovdje kod nas. I kao... Preselile su u Beograd zbog toga. Znači, zaljubile su se obe, sad jednoj je trebalo 2 godine, drugoj je trebalo 3 godine. Ali obe su kao ono imale vezu, mislim, imale su vezu u tom trenutku, sparkovale su sa nekim ko je bio u BG-u, shvatile su da, brate, to nije to više tamo u Rusiji, održale su kontakt, 2 puta, 3 puta su posetile i nakon tog trenutka su kao došle. I evo sada... Test drive. Da. Test drive i onda kao preselit ćemo se ipak. I evo sada znamo obe, brate, obe žive ovde, obe rade ovde, to jest obe su sada aktivno zaposlile, sve funkcioniše, obe su još uvijek sa svojim dečkovima, jedna je evo već godinu dana, druga je sada već par mjeseci ovde. I kao, to je to, ide život. A sve je krenulo od nekog festivala na Blade'u. Pita Veljko kako jezik, pa jezik, mislim, jedna razume. Ne znam da li si nekad vidio kako se ljudi ljube, to je jezikom. Jedna razume, a druga razume i polovično priča, ona uči i da priča. A što najgore, zna da peva na srpskom, iz nekog razloga, ne znam zašto, ne znam kako. A, brate, kafana je moja sudbina. Ne, peva neke narodne pesme, znaš, upadaju u misiju. Jel nemaš misiju? Ma evo, dolazim ja. Čekaj, šta sad nedostajem? Znam ja da pevam na ruskom, nećemo da pevamo kolektivno svi na ruskom. Kako se Max Potion pravi? Pa ovako, brate, klikneš Make Max Potion i to je to, bravo, care. Car. A da, Tail Rider Safari sam došao da vidim. Tail Raider, izvinjam se. Ja mislim da nisam ih posjetio, ne pamtim koliko dugo. Da, ja kao se trudim, ali me mrzi baš. Ali zato što u Selijani možeš da ih posjetiš mnogo bolje, zato što postoji ovaj housekeeper mačka koja je Blade napolju. Da, ono napolju i samo priđeš, da, jeste, to je super. Hashtag Blade super je to. Meni trebaju Blue Mushroom. Nemoj to da pričaš na streamu, čoveče. A, ne trebaju mi. Ja pijem vodu samo. Samo vodu ovako. Rosa, sponsor stream. Evo je Rosa, vidite. Rosa. Mislim, više bih volila da me sponzoriše neko drugi. Možda Yerba Mate, to ću da si čuo za Yerba Mate čaj? Za Yerba Mater čaj? Ne, ničija mater, ne. Yerba Mate, možda se čita Herba Mate, možda, ne znam, razumeš što ti je... To neki Herbalife spin-off. Ne, ovo ti je piće iz Južne Amerike, a Argentina, Brazil. Ništa dok ne izvučeš flašu Coca-Cola sa čepom Fante. Imam dobru priču za to, vidiš, kad sam bio mali, baš ono 3-4 godine, ne znam, kod babe i dede i oni imaju komodu na kojoj stoji alkohol i sokovi, sve živo. I naravno, ti si u Srbiji i ti naravno da imaš Coca-Colu, gde je providno nešto sa čepom Fante, razumeš? I ja kao dete žedan rekao ovo je ili Coca-Cola ili voda, nema šta drugo da bude. A sigurno. Ne, prijatelju, bila je rakija. I ja sam se odvalio, ispovraćao. Nakon sam to baš jako, jedno sam samo ispovraćao posle toga.
i bio sam u zonu never again. Ove srpske komode sa flašama, ništa ne valja. Brate, mislim da svako ima takvu priču, znači to je prosto tradicionalna stvar kod nas, s obzirom da je rakija toliko zastupljena kao piće. Pa to ti kažem, svako peče rakiju. Svako peče rakiju, svako, brate, ima, pored toga što peče rakiju, svako čuva to u nekim inkognito flašama, koje su svuda po kući, i kao, slučajno ćeš naletiti na to. Znači, možda kupiš staklenu flašu za tipa 150 dinara i da sipaš rakiju, razumiješ? I zašto ti je teško da daš 150 dinara, nego ti je lakše kao, a u jednom u životu sam dao 90 dinara, tad je verovatno bila 90-80 dinara Coca-Cola, i ja ću da sačuvam tu plastičnu flašu Coca-Cola, koja je inače ostavit će mi fucking pesticide, ne znam šta ti ostavlja plastika, ali sigurno posle nekog vremena ti ostavi neka sranja u rakiji. I kao, dobra, rakija je veliki procenat alkohola, pa ona rakija odmah i ubije šta god da ostavi. Ali svakako. Ali zašto mislim da je tako? Sve će da urade Srbi, samo da... Ne, pazi šta ja mislim da se tu dešava. Tu mislim da si ti lupam. Ako si na selu, kapiram da imaš stvarno staklenu flašu što se toga tiče, ali mislim da ako si, na primjer, ovako u gradu ili nešto, mislim da si ti bio na selu, pokupio i bio u fazonu, ma da, ponesi ti, veruj mi, i umjesto da si poneo sa staklenom flašom, mrzelo te nosiš staklenu flašu, nego si samo presipao u neku random flašu i zbog toga da ti je to u Coca-Coli. 100%. Moguće. Zato što ne pečeš ti, brate, u BG-u sigurno rakiju. Uzmeš i sad da spremiš rakiju tu. Nego, brate, odeš na selo. Mogo bi, verovatno, kod mene u ovom dvorištu da uradim tako nešto. To, znači, ljudi sa kućom, okej, možda jeste, kako se zove, promenjeno skroz to, kada imaš ljudi sa kućom, ali, na primjer, ljudi u stanu, kapiram da nemaju baš te mogućnosti da sada uzmu kazan i da, brate, spremaju rakiju, na litre i litre i litre. Ali koliko je dobro kada uzmeš i praviš hranu u kotliću. Šta, koliko je dobro kada? Znači, hrana u kotliću, kad se pravi pasulj u buretu ogromnom, i na živoj vatri ispod. Znači, kako je to dobro, nenormalno dobro. Možemo da imamo cooking show. Aj pravimo, ti znaš da postoji srpski kanal koji je na engleskom jeziku, koji ima nenormalno mnogo subscribera i ovde prave hranu po Srbiji, brate. Dobro, top. Almazan Kitchen se zove. Nisam čuo za njih. I oni prave ASMR videe, bukvalno, znači nema nikakav jedino što imaju je, majke mi je ASMR cooking, pokazat ću ti, znači, otvorena vatra, uvek prave na polju. Dobro. I jedino što pokazuje je tipa nož kada rade nešto ili tako, seckaju ovo i uvek je hrana u fokusu, nikad nisu oni, ne znam da li mi vidiš facu u jednom videu, mislim video sam ja, intervjue imaju po nama, ali kao kače za američko tržište, bukvalno ne kače za nas. To je skroz cool. To je skroz cool, pa imaš likove, sada je relativno popularno isto napraviti, ne znam, nija u šumi ili na nekoj planini, tipa sve što ti je potrebno da živiš tamo, a da ne vidiš nikada nijednu osobu. I ljudi naprave tipa... Jeste, onaj primitive technology, kako zove. Tako nešto, da, naprave full sve, negde random i kao kradu energiju, imaju solarne panele, imaju, ne znam, nije prikolicu u kojoj žive, imaju, brate, naprave svoj bar ili šta god. I onda su u fazonu kao, prave TikTokove i YouTube videe i kao imaju gledaoce i slično. Da, jest. Kaže, evo lepo kaže čovjek zašto bi nosio To ti kažem, brate, zašto bi nosio staklenu flašu kada možeš, koju ćeš slomiti ili koja će, brate, nešto da te nabode u glavu ako spustiš ranac negdje pogrešno, kada možeš da uzmeš neku plastičnu flašu da te boli kurac. Jao, kako je ušao u ovaj udarac, ponosan sam tobi. Evo ga. Ne, kako si ga enrage'ovao, zašto si mu to uradio? Nisam ga enrage'ovao. Zaglavio ne, zaglavio sam. Bam, lomi Tobija. Jadan Tobiju. A koliko je lepa ova igrica, to je strašno. Koliko je lepo kad ti Nica radi, još bolje nego što je pre radio. To zbog grafički, dobra grafička. Dobra grafika. Ja sam malo te pošaljem u sljedeću univerzu. Mi pričamo preko sat vremena ovdje, možemo mi slobodno da pričamo ovako sad freestylujemo, pa ćemo onda u sljedećoj epizodi da pričamo o nekom balansu i verovatno i ti imaš iskustva da ima dosta mladih ljudi koji hustluju, da kažemo da
sa već 35 godina mogu da odu u penziju ili tako neka priča. Da. Jel ovog treba da capturujemo ili da ga ubijem? Čujem. Hunt, znači što ćeš. Radimo šta I hoćeš ono, ima da po Kennedy. Redditu baš dosta, ima ona i Fire, kako se zove, gde se to zove nešto... Retirement, nešto, ali u suštini poenta je to, da se jako brzo retiruješ. Znači što želiš? Znači radiš... Ne, to ćemo sledeći put obradimo, Okay. kako se zove, pošto mislim da smo dosta pričali, pa ćemo... Koliko znači DLSS na RTX. Viš, kako je lepo imati novu grafičku. Naš prijatelj Nemanja je kupio sebi 3070. Vrlo casual flex. On je sada trenutno God Gamer. On je najveći God 144 Hz gamer. Da, 144 Hz ima sve. The whole ordeal, my friend. Kako se penjem gore, šta se dešava? Ja sam glup. Mene su samo Dobar odbrali. dan i dobrodošli u podcast Ja sam glup. Epizoda ja. Prva i posljednja epizoda. Zauvek sam ja, ali nema veze. Ekstremno dobar dečko. Joj. Ne, htio sam da krenem da te promovišem za devojke, onda sam shvatio da imaš devojku i onda sam bio u fazonu da, okej, definitivno neće gledati ipak ovaj video. Da, to kad me Andreja šutne onda ćemo konkurs, šaljite CV-je na samo još 5 minuta gmail.com. Tako je. Kaže, evo Nemanja ima 3070, pa ko hoće s njim da se druži, dobit će broj. Tako je, kaže i Nemanja da nema devojku, tako da devojke navadite. Eto, to ti kažem. Jedino što ćeš, mislim, ne možeš da privučeš, razumeš, soccer moms, ali možeš sigurno da privučeš gamer girls, brate, sa 3070 bez problema. Šta misliš, koliko ima gamer girlova, brate? Koliko je kao tržište gamer girlova ovdje kod nas aktivno? Jel misliš da ih ima? Ima dosta. Ima. Ali da li ima... Samo što... Competitive gamer girlova, šta? Ne, mislim ono e-girls. Ne, ja baš mislim na devojke koje igraju igrice kao normalno, razumiješ? Pa to, okej. I čak u mom okruženju ima solidan broj devojaka, čak neke devojke ne bi ni rekao, ono naš, po predrasudi kad ih vidiš ne bi rekao kao je ova devojka igra igrice, ali kao liko da cepa Skyrim, ono baš često, znaš. To je interesantno. Tako da, ima skroz okej gamera. Imaš naravno i ovaj drugi tip devojaka koji je ono u fazonu, ja igram Sims. Što mi je isto okej u nekom Sims, interesantna igrica. Da. Ali imaš i takve ljude koji igraju samo jednu igricu, znaš. Pa dobro, to je ono uz odrastanje. Mada ja se družim s takvim tipom ljudi. Dobro, mislim, okej, da ti, na primjer, da se ne družiš sa takvim tipom ljudi, ti bi bukvalno bio pozorno, imao bi osjećaj da kao ne postoji ni jedna takva osoba. Ali, super što zapravo imaš influence, a dobro, jel to zbog toga što je, na primjer, i tvoja sestra igra igrice, pa ona zna devojke koje također igraju igrice ili kako? Ne, ovo su drugari koje sam ja, mislim kao ljudi naše godište ili blizu naše godišta koje sam ja upoznao. Ona ima isto drugare i drugarice koji se isto bave, mislim igraju ono igrice u slobodno vreme i ima dosta drugarica koje igraju igrice. Ono. Sad ima, na primjer, znam da ima na fakultetu dve drugarice, da igraju sve Genshin, ali kao igraju. Dobro, brate, to je ono kao skroz... A Genshin je ono baby verzija ovoga, na primjer. Pa da, ali to je kao ono... Mislim, cash grab verzija ovoga, da budemo realni. True, ali postoji i... Interesantno je što postoji community za tako nešto, to ono kao baš su HC e-girls, da kažeš na taj način. Da, i stvarno ono kao grinduju ovo, ono, nije to ništa kao sad... Nije to sad kao, isto kao što ti ozbiljno shvatiš igricu i oni isto bez problema. Da. Cool. Bukvalno cool. Tako da ima. Samo što nemaš toliko nekako, znaš, nisu... Mislim, to i malo cenim. Imaš dosta, na primjer, mene to nervira kod bilo kojih ljudi. Generalno. Mada Veljko je napisao nešto u chatu, ali sad čekaj. Znači, ne volim kada neko ima hobi ili ima nešto što radi. I to mu je sada sve, ličnost cela. Kao, nebitno da li si lik koji je u fazonu ložim se na Bitcoin, ili si gamer lik, ili si lik koji ide u teretanu. Ili gleda serije koji su kao samo jedna stvar i to im je ono ceo karakter i samo o tome pričaju, to me malo smara, znači kao... There's so much more to life than one thing, razumeš? Naravno, kao
siguran sam da i Novak nije samo da ono cepa tenis, iako mu je ono da je lik je nenormalan sportista. Ali i opet mislim ono, znaš šta on radi, mislim ne znam da li si primetio, ali ja ga pratim na Instagramu pa tako nekad provalim da je lik malo lud. Vidi se da nije završio srednju kako treba i tako dalje. Aha, dobro. Šta, nisam ga uopšte pratio. Pa aj što je anti-vakser, nego s vremena na vreme, razumeš, ima tako postove, kaže, mi smo ušli u x godinu Peruna, razumeš, i onda tako bavi se tim ovim slovenskim bogovima i ostalim stvarima. Ali ne znam da li je to do ove njegove devojke, žene, šta mu je već, brate, zato što ona je baš prsla, brate, ona baš nije normalna. Znači ono kao, gledao sam neke random izjave nje, ne sjećam se sada kao specifične neke. Gdje si video Eurokremu? O kakvom Eurokremu pričamo? Čekaj sekund. Kome? Vidi Eurokrem, kako je on, gdje je on video Eurokrem? Ne vraćamo se na ASMR nikako. Ali da, između ostalog pričamo o tome, to ćemo da pričamo sljedeći put. Deep fucking value i te stvari. To je tema za sljedeći put. Nemoj da se uzbuđuješ sad, zadrži to uzbuđenje za sljedeći put. Sad se vrati na ovaj ear leaking, da. Nemoj da ekspertujete, brate, ti Nemke o ear leakingu i ovo Amurat i slično opet. Nema problema, ako ima, možemo mi da pokrenemo, razumeš, content za devojke, razumeš, ono imaš kao, bukvalno ono, fake vagina, mikrofon, razumeš, i kao. Jel postoji to, da li postoji, ne zamisli da postoji, mi bi bili prvi, brate, ako bi krenuli. Da, zamisli. Ne znam koliko si spreman, tako nešto, ali možemo da probamo. Da budemo pioniri aktivni, jete, iz nekog spektra života i sveta. Jeste, da, mi guramo u razne kutije, razne stvari, tačno. Tako je, kao muškarci, za to smo napravljeni, da kažem. Da, ili ti, ono, čitaš Reddit i lik kaže, pa da, ja sam samo gurao penis u majonu. Sam. Ne, hit mi je, lupam, neki 4chan post, lik pita kao, jao... Nije skočio do, a ti si skočio do. 4chan post koji je u fazonu kao, jao, kako, slučajno mi je kanula tečnost sa piletine na kurac dok sam go kuvao, jao, kao da li postoji mogućnost da dobijem tipa salmonelu ili nešto. I prvi komentar je u fazonu, jeba si tu piletinu, zar ne? Kao da, naravno da jeste. Naravno da jeste, brate, lik. Nemoj da nas, ono, kako se kaže? Nemoj da nas copyrightuješ. Ne, znači, smatram... Igore. Kad god spomenem ozbiljne teme, sjetim se Igora. Iskreno, kad bi nas Igor gledao jednog dana, ja bi bio ono... Ko je Igor? Najponosniji čovjek na svijetu. Ozbiljne teme, lik, oni što nosi koji priča o geografiji. Okej, ali još uvijek ne znam ko je to, moram da bacim pogled, tako da... Ne, bukvalno, ja sam, apsolutno sam operisan. Eto, gledaj. Apsolutno sam operisan od naših content creatora, baš ono kao... Nije me, bio sam lupom volonter na Gamesconu, tipa 2 ili 3 godine. I kao tamo imaju ono sekciju, bukvalno... Da. I kao youtuberi i influenceri su imali ono svoje kornere i tako nešto. Ja sam bukvalno ono bio obezbeđenje u jednom trenutku za taj korner. I kao baš su izgledali svi maksimalno retardirani, antisocijalni i ono neinteresantni. Da baš nisam imao... Mislim da će sad upravo da te isproziva Veljko jer si bio na Gamesconu. Na Gamesconu? Ne na Gamesconu, izvini. Ne. Gamescon je u Nemačkoj, jel tako, jel? Ne, ovo naše, brate, čudo. Ne, bio je na ovom našem, ovo što je na sajmu. Da, na Gamesconu ovdje kod nas, ne mislim na... Fake Gamescon. Da, Srbija version Gamescona. Ali bio sam 2017, 18 i 19, mislim. Da, to. A pričaš o srpskom. Ne, bio sam 2017, 18 i 19, ja mislim. Imam tebra njihovu majicu, evo, mogu da izvadim dve njihove majice. Zove nemački E3, a ne, E3 je engleski. E3 je bre ona konferencija svih ostalih gluposti. Na Gamescom, evo kaže da je
da je nemački. O moj bože, jel smo stvarno uzeli ime nemačkog? Samo zamenili MN. A zato što je Gamescom verovatno neki portal, brate, na kome oni to rade, a Gamescom je samo zato što je konvencija kod nas. I onda su tako, opravdali tu logiku. My disappointment is immeasurable and my day is ruined. Da, definitivno. Ovdje moramo da huntujemo 2 monstera zapravo. Jeste, volontirao je čovjek. Da, imamo 2 monstera. Taman kad završimo ovo, mislim da nam je onako jedan fin kraj. Epic Battle vs. Legijana 3. put. Ajde. Mada ne znam ni ko gleda, Ne znam ko će da gleda, ko će da sluša. Moramo to da vidimo. To stavi negdje u agendu, što se kaže, da pogledamo za Spotify i to. Ili mogu ja, ako hoćeš da to bude moj deo. Možeš ti da ćeš pogled na to. Ali možete i vi, koji zapravo budete pogledali ovo, da nam kažete da li gledate naš podcast ili nas samo stavite u pozadinu i slušate nas. Da znamo kao da li vam je interesantan ovaj content koji gledate, da zapravo gledate. Jer nama je cool, na primjer, da igramo igrice razne, ali recimo baš smo se pronašli ovdje u okviru Monster Huntera, da kao blavimo, idemo i bez glava ubijamo monstere. I kao kada smo igrali. Malo se osjećam kao da stvarno, evo Ronin odmah kaže gledam slušam. Malo se osjećam kao da smo stvarno, znaš, kao da smo deo ovog New Worlda i kao da idemo i ubijamo monstrome i usud imamo te priče, znaš, kao Aha, da, lokalno fireplace priče. To, jeste, meni je isto skroz cool. Skroz je kao upotpunjeno nekako i mnogo mi se iskreno više sviđa nego Civ. Znači, baš je interaktivniji. Civ je previše brain powera, Jesus Christ. Jeste, baš je bilo koju odluku da praviš, moraš da razmisliš, čak i za neke mislim okej, nije nekad puno razmišljanja, ali nekad je kao... Još ne vidiš ni sve feature stalno u igrici. Da, ovdje si u pozonu big weapon, hit head, yes. Yes, destroy. Yes, very yes. Baš jeste. Simple as fuck, a brate, ipak jako interesantno za igranje. Ali dobro, čekaj, Nemke, ti igraš i zato što verovatno ti se dopada sama igrica. Tako da interesuje me, koga nisi udario u zid, brate? Ne znam, bukvalno najkraće je mjesto, znači nemoguće da ne udariš zid u koju god stranu da se okrene i igrica kaže ne. Promaš zid. Čekaj. Igrica kaže... Čekaj, ja kao, sad nisam ni ja udario u zid. Sad ću ja sad ću ti da vidim. Treća sreća, ajmo, brate. Idemo kući. Ne, šta? Ona je sama sebe, evo ga, ovdje ako se ne udari u zid. Jeste, dobro. Evo ga, udario si zid. Mislim da joj ništa nismo polomili, brate, kakvi smo plebovi. Evo ga, prva stvar polomila. Evo sad ću. Prva stvar polomila. Sad kad krenem neću da stajem. Tako je. Da, svakako, interesuje nas da li gledate ili za malo Makai Slash. Zanima nas da li gledate ili slušate ili oba. I kako vam se dopada sama igrica, da biste voljeli neku igricu eventualno da vidite da igramo. Da, uvijek možete da predlažete content. Mislim, mi imamo svu moć da kažemo ne, ali također možda nekad i kažete nešto interesantno, iskreno. Tako je. Za bilo kakve sugestije. Tako je. Ja sam sub ako ste vi dobar dom, šta da vam kažem. Heard it here first, folks. Andreja, nemoj da nastaviš da gledaš ovo, ili ne, zapravo nju će interesovati to sada kada te sačeka, brate, sutra u krevetu, bit će interesantno. A sutra je nemoguće, sutra u Parizu. Such is life. Dobro. Teško ti je to kada da. Neka taman će izaći ovaj podcast kada ona ne bude više ovdje i on će znati šta treba da uradi. Capturujemo ovog. Mu stavljaš barrel, a ne? Ne. Capturujemo njega i idemo po Odogaron. Ajmo po Odogije. Evo vam. Dođi ovdje. Dođi ovdje. Ne, dođi ovdje sam. Misliš da stižemo pravo tamo? Dobro, skačem. Pazi, 700.000 metara skok. Jolo. Bukvalno 700.000 metara. Da, naravno, možda me malo bole kolena, ali ništa. Najjača igrica nema fall damage. Realno, znači to je tako dobra stvar što igrica nema fall damage. Sve igrice koje imaju fall damage su opresivne as fuck. Dobro, ne možeš u Valorantu da nemaš fall damage. WTF, zašto?
Zašto ne bi morao da imaš fall damage? Ne znam, brate. Dobro, u Counteru ima smisla, ali Valorant bi bio... U Call of Duty-u. Dobro. Ne, pa isto sranje Valorant. Mislim, ti možda ćeš da kažeš da nije, ali realno. Pa više je game, zato što tebe imaš magiju koja te propeluje ono kao u vazduh, zašto bi imao fall damage. Ali nemaš, na primjer, kada skačeš sa raise satchelima, ti ćeš zapravo da nemaš fall damage. A kada skočiš sa neke visoke sa jumpom samog klika, onda ćeš da takuješ fall damage. Ali brate, opet, evo što Nemke kaže, te bra, skočiš za 30 cm, skidati 30% healtha, ti si ono lik koji ima super moći, brate, Koreanac koji ono kao može da se propeluje u vazduh. Tačno. Okej, ali mislim opet, znaš, ne možeš, jer ipak nećeš da ti bude igrica Call of Duty, ali na primjer zašto u Call of Duty-u ima fall damage, ja ne razumem, ono kao ti trčiš, skačeš, pucaš, fire-uješ, ne znam ja šta radiš, ali kao problem je, da, i kao problem je odjednom da skočiš sa par metara, mislim. O, čekaj ga probudim, najjače ga probudim. I'm so fucking confused, my dude, how am I not near Odogaron? Gde si ti otišao? Bukvalno samo ga markuj ga na mapi, te bra. Ma ja imam svoje stvari koje moram da radim, brate, obavezno. Kakav čovjek, ladno je otišao u pogrešnom smeru samo. Ma obavezno, imam. Ne znaš ti, o čemu pričaš. Ali, u ovom, kako se zove... Odbacio sam nekoga na banjicu. U Call of Duty-u meni je hit onaj, samo njihov movement kada god uđem na neki stream, movement je u fazonu kao ja idem i kolena, samo ovo, brate, full slide, baš mi je ono, ne izgleda mi zabavno korišćenje tog full slide-a kao movementa, dok na primjer u Apexu mi je skroz ok, recimo slajdovanje ili u ovom, u Counteru ako znaš da bunny hopuješ, jer nekako, brate, nije full movement cele igrice to. Baš je onako kao drugačije, nije da ako ne možeš da radiš to, ti si baš u disadvantage, što se bre dešava. A ja osjećam... Pa mislim, pazi, ako ne možeš da radiš, ja sam gledao dosta ove dobre Apex movement ljude. Dobro. Znaš ti koliki oni advantage imaju u odnosu na tebe? Ne, to naravno, ali to je, mislim, da ti znaš dobro, na primjer imaš neke likove koji odbijaju da nauče, kako se zove, wall jump, wall odskok jebeni, ili šta je već, recimo. Znači imaš kao pro lika koji prosto odbija da nauči to jer ga mrzi da nauči. I to je skroz okej, on je još uvijek pro lik i najbolji lik. Te bra, hoćeš li da nam ostaviš monstera, što tako i kurac? Easy motherfucker, brate, vidi. Opet. Lik se... Znaš šta, sad ćemo njega u zid, brate, bacimo zajedno sa monsterom, može tako? Evo ga, bacio ga. Jadan odo, brate. Kao posljednju... I vidi pobeže čovjek, ono... Please don't kill me. Šturno dogara, jebi ga, on je World Devourer, on jede sve ostale monstere. Ali stvarno... Jeste, ovo je ovaj... Devil Joe. Da, njega nisam ubio nijedan. Nisam ni ja, možemo i njega, samo ono, sljedeći put ili off stream. Ali stvarno, hit, kako ga je odradio, maksimalno. Bravo za Devil Joe, hvala na pomoći. Ne znam koliko će umorati da se bijemo sa njim, ono. Nije on nešto pretjerano jak, samo ima neke određene poteze koji su baš smaranje, zato što može da napravi oblake nekog dragon sranja. Sranje, ja sam otišao na rep umjesto da ti healujem. Ne, lagam. Ne brini se ništa. Okej. Možeš u čučnju možeš da piješ potion, inače sam ne znaš. Znam. Ne mogu da radim dve stvari u isto vreme. Dobar multitasking, je li to zbog onog IQ-a koji smo pričali? Da, pa. Ko je rekao da ja imam IQ. Ja nemam IQ, gdje se to nabaviti? Gde? Kako se to gura u trocifreno? To može se diže iz bencha nešto? Pa može, siguran sam da može. Siguran sam da je neko probao ako ništa drugo. Evo ga, mislim da sam umro, majke mi rekao, kartovao sam na kraju epizode, pa gdje to ima čovječ?
Ne, ti si profesionalan gamer. Sada skinuo je ovog od Gara namučenog. Never card. Never card. Never card zato što never play alone, brat. Never card gaming. Evo ga, došao je da pomiriše čovek ovo što smo mi odradili. Ali na svu sreću ne može nam ništa ovde na kraju. Pa, druže, mi smo završili quest, što znači da nas Bog čuva. Vidi, ladno kao tripuje se da jede. Evo ti jedan udarac u glavu. Ček, mogu da ga zakucam u zid možda? Nećeš 20 uspjeti. sekundi. Ali ide ka zidu. Nismo mi skinuli, brate, ovom liku tail. Kako je on brz tako? Da, nismo skinuli. Da kaže Nemki kad Znaš bi šta bi tail. bila fora da možeš da ga udaraš, kako se zove? Šta? To bi bilo cool. Šta, Da možda da telo? seđeš rep nakon što si ga ubio. Da. A, ne. To već ga karvuješ, kapiram da je to ta fora. Karvi tail uvek, čak i mid fight. To, brate, radi on uvek kada god igramo neki hunt. Znači, otkinemo tail i samo vidiš njega kako trči prema tailu, a fazon ovaj lik se zaleće. Zaleće na mene, on je u fazonu, lol, viđamo se next time. Samo ja, just 1 second. Eto, ja sam 2 parta destrojevo i ti. Eto, to je kvalitet. Ništa, hoćemo onda ovdje da završimo, da napravimo neku Da, odjevicu. ajde da sednemo jedan pored drugog, gdje si? Ajde, gdje si ti? Evo me u Asteri. A ne u Asteri, nego u ovom Selijanu. Pokolno Selijana jer je selo, brate. Jel si ti uopšte možeš da dođeš u Selijanu? Evo, ući ću u Selijanu. Ha, kada možeš da uđeš u Selijanu? Ajde, Central area, ajde. Daj, Central Area, evo čekamo te Borivoje i ja. Možemo čak i da navlatamo Pugi, brate, gdje je Pugi, evo ga. Sad ćemo da navlatamo Pugi. I am here. Čekaj, evo ga. Ne, kliknuo sam pogrešno tu. Čekaj. Hoćemo kod quest boarda. Ajde. Ili negdje unutra da je cozy. Možda u kantinu, gdje je kantin? Može kantina, šta koji kurac? I do not see you. Sad ćemo donesemo, sad ću ja dođem s Pugi, stani. Puki. Ne, Pugi, to je ono malo prase. Gdje si ti? How do you emote? Aha, shortcut. Gdje si, brate, ja sam u kantini sada. Relaxation, da, ne vidimo se. Ne vidimo se, ajmo onda u Selijanu, jebi ga. Zato što sam ja verovatno mnogo napredniji što se tiče questova koji se tamo nalazi. Izgleda mi tvoji emotovi, samo te ne vidim trenutno. Tako da ajmo u low rank Aster. Graveyard. Ne, kantin. Zato da bi mogao ti da dođeš tamo. Čekaj, hoćeš da idemo u šta? U master rank Asteru? Ne, low rank Aster. Gdje si? Low rank Aster. Pa da, dobro, idemo u trade yard. Ajde, može. Dođem u trade yard i to ćemo. Dođi na bad copy. Kakav najduži outro ever. Ovo nije outro, ovo je putovanje. Ovo je držanje za ruke. Sve i ovo opet se ne vidimo. Ništa, ja idem gore da sednem u kantinu, a ti uradi odjavu dok ja dođem. Ništa, ljudi. Nadamo se da vam je bilo zabavno isto koliko je nama. Ovo je bilo još samo 5 minuta. Naš podcast je CheckSec i uskoro će biti još kontenta što se tiče našeg kanala. Tako da ako vam se dopada ovaj format, javite nam u komentarima, subscribeujte i peace, bye! Doviđenja.